Toliko mi je dosadno da ne znam šta ću. Kad izađem iz škole, nakrivim kapu na levo oko i pobijem se sa trojicom. Bar da me vide devojčice. A devojčice su čudna stvorenja, i dugonoge, i kratkovide, i okrugle, i pegave. Mnogo lažu i ogovaraju i pišu mi svakakva ljubavna pisma. A meni je sve to dosadno. Ipak, pročitam pisma, a najlepše reči prepišem, ako mi ikad zatrebaju. A od ostalog, pravim slonike, žabe i bajage se igram. A i to mi je dosadno. Sve mi je dosadno. Dosadno mi je da odrastem, dosadno mi je da nosim tesne cipele i da se oženim. Oni koji odrastu u početku se danima mrze. A onda se posle danima svađaju. Jedino mi je žao mog tate, on da je ostao dečak kao ja, sada bismo mogli zajedno da budemo zaljubeni u moju nastavnicu istorije i zajedno da se igramo. A i to mi je dosadno. Toliko mi je dosadno da ne znam šta ću. Nego, nakrivim kapu na levo oko i pobijem se sa još trojicom. Čak i kada nema devojčica.